Ja ću popuniti formular i napisati da ste sposobni za rekrutaciju. Susret pojedinca sa administracijom uvek izaziva komične situacije. Upravo u takvoj jednoj komediji uživala je publika u Staroj Pazovi gledajući predstavu Jao meni, koju su priredili glumci Mina Lazarević i Srđan Ivanović. Svugde smo divno prihvaćeni, svugde je publika željna da nas vidi, da se nasmeje. Mi negujemo jedan zdrav humor koji nije potrebno da sad imaš neki specijalan smisao za humor ili ne znam šta. Mi negujemo pozorište koje se ima razumljivo i blisko i volimo tu razmenu sa publikom. Sala je bila puna po novim standardima borbe protiv COVID-a. Između gledalaca je bilo po dva sedišta razmaka, a sat i 15 minuta smeha im je brzo prošlo. Glumci su srećni ako ikako mogu da igraju predstave. Vole ljudi komediju. Ne sad situacija je ovako, onako. Prosto kao i u životu, više voliš raspoloženog čoveka nego nekog namćura, baksuza, da se ono prosto prenese neku energiju na tebe lošu, a nasmejan čovek, veder i koji može da te nasmeje, pa verovatno i žene, kad pitate u koga se zaljubljuju, pa to kao duhovit, ne kaže da ima 4 hektara zemlje ili ne znam, da ima 2 stana, ne, da bude duhovit, pa evo ga duhovit, mislim duhovita predstava. Sinoćna predstava je dokaz da se lokalna publika nije odvikla od kulturnih dešavanja i da jedva čeka da epidemija prođe kako bi ih bilo što više.